iznesite iz kuće sve što možete. Palimo pre ženama i decom. To je oportunizam. Šta kažeš? Naredba je jasna. Ali mi to ne radimo. Ova deca nisu ništa kriva. Njih mi ne diramo. A naredba mora da se izvrši. Stani malo. Zatekli smo nešto drugo. Ništa drugo. Mi smo došli zbog kuće Jovana Dukanca, a ona je pred nama. Šta ima da se mislimo? Ti si mek, a to je opasno po zadatak. Maturisam u tebe.